Molim vas prvo jedan veliki pozdrav za Flašu, ali onako veliki. Deset godina je trećina života moje malenkosti, mojih ovde klinaca, možeš misliti i manje, odnosno više. Manje više svi znate kakve su nas podaštine pratile i tako dalje, razne ružne stvari, ali tu smo gde smo, funkcionišemo, radimo, vi ste tu, mi smo tu, zajedno smo tu 10 godina. Hvala. Uživajte u životu.